po tradiciji, ja se obraćam vama obično za Vaskrs i Božić i gradonačelniku, pa ću vas zamoliti da pošaljete, ajde da tako kažem, zvaničnu uskršnju čestitku našim ljudima. Ja svim našim Piroćancima i svima koji ne samo veruju, nego kažem još jednom, koji poštuju crkvu i koji se raduju životu, ne moraju da budu čak ni hrišćani, nego i ljudi koji su druge vere, čestitam svim ljudima dobre volje na neki način ovaj naš praznik koji je zaista najvažniji, najveći, rečima, radosnim tim rečima, radosnim tim usklikom Hristos Voskres. Poruke nam stižu sa svih strana različite, ali Hristove poruke i poruke ovih praznika, ja bih rekao, da će nas očuvati. A, naravno, da te Hristove reči, kaže, nikada neće zastariti, kaže, jer ukoliko se vladamo po tim Hristovim zapovestima, onda ćemo imati život večni. Hristos kaže, koje su dve najveće zapovesti koje postoje? Ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojim, svim umom svojim i svom snagom svojim i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ja želim da vam čestitam praznik. Hvala vam, ste živi zdravi.